U svim zemljama, je li, pogotovo na Balkanu, gde ima puno mladih, genijalnih ljudi, koji bi već davno trebali imati doktorate, i to zbog znanja kojega imaju, je li, postoji jedan generalni problem. A taj generalni problem zove se sotonistički sistem, masonski sistem. Skoro svi doktori nauka podvrženi su tom sistemu i maltretiraju mlade ljude, ponižavaju ih, ne daju im da naprave magisterije ili doktorate. E pa, i za njih dolazi sad vreme. Ja ne znam gde će se sakriti. Neće oni izbeći pravdi. Niko neće izbeći pravdi. Evo toliko da znate. Tek kad im se mladi genijalac pokori, doslovce dupe da im liže i cipele da im čisti, onda će ga oni primit među sebe sa titulama drmr prfr črkr prr. E pa tome dolazi kraj. Toliko da znate. Volim vas sve. Bok, ćao.